sada ćemo ponovo uključiti našu dežurnu reporterku. Besplatna radionica robotike za osnovce u organizaciji Kulturnog centra Čukarica i Male škole elektronike biće održana danas. A šta će sve polaznici biti u prilici da nauče i saznaju? O tome u narednim minutima čućete od naše Zone Savić. Dobar dan, Zona. O kakvoj radionici je reč? Dobar dan tebi još jednom i svim našim gledaocima. U ovom poslednjem uključenju za danas govorimo o jednoj veoma zanimljivoj radionici, Mala škola robotike, a u okviru Male škole elektronike. Dakle, polaznici će moći na veoma zanimljiv način da nauče nešto novo iz fizike, elektronike, matematike. I ono što je bitno jeste da je cilj ove radionice upravo podsticanje logičkog razmišljanja i da im se na edukativan način približe ove grane. Tim povodom mi razgovaramo danas sa Dušanom Simićem, instruktorom, profesorom. Kako da vas najavim? Dobar dan. Dobar dan, Dušanom Ilićem. Drago mi je da ste došli ovde kod nas na radionicu. Znači, posle višegodišnje saradnje Male škole elektronike sa Kulturnim centrom Čukarica, evo, po ne znam koji put, radionica robotike ovde kod njih u letnjoj bašti. Okupili smo se da od nekih stvari koje svi imamo u kući pokušamo napravimo jednog zanimljivog robota. Koliko polaznika će danas biti ovde? Pa planirali smo jednu grupu od oko 25 polaznika, međutim prijavilo se puno više pa smo napravili još jedan termin. Jako nam je drago što imamo tako lep odziv i nadamo se da će biti zabavno i zanimljivo svima. I kome je ovo zanimljivije, dečacima i devojčicama? Ja vidim da je sad stiglo više dečaka. Radionice su podjednako zanimljive i dečacima i devojčicama. Dolaze i sa podjednakim interesovanjem, učestvuju i gledaju, postavljaju pitanja. Dok kurseve koje redovno održavamo ovde u Kulturnom centru Čukarica, to su kursevi elektronike i programiranja za osnovce, privlače za sada malo više dečaka, ali i tu su one devojčice koje uvek ističu da žele da budu naučnice. I ono što je najvažnije jeste šta će oni danas sve ovde moći da nauče i kakvog će to robota praviti? Danas će moći da nauče da naprave jednog najjednostavnijeg robota, vibrobota, ili neki ga nazivaju junk bot, znači pravi se od nekih stvari u kući koje nam više nisu potrebne, delove mogu da izvade iz svojih igračaka, da uzmu po neku stvar od tate i mame i da naprave kompletnog robota. To znanje moći će da nadograde i dalje, da kući sami eksperimentišu i prave nešto još zanimljivije. Znači kasnije će ovo znanje moći da primene i da naprave nešto kod kuće? Naravno. Naravno, to je i cilj ovih radionica, da se podstaknu, da se bave naukom, da vide da to nije ništa rezervisano samo za naučnike, već da na osnovu svojih znanja i veština i onoga što imaju mogu bez finansijskog opterećivanja roditelja da se time bave. A možda se među njima i ovde nalaze neki budući naučnici. Evo ja ću sada da razgovaram i da postavim par pitanja Filipu. On je prvi stigao danas. Filipe, ćao! Dobar dan. Kako si ti saznao za ovu radionicu? Pa mama me prijavila pošto je našla na RTS-u je bilo i ne znam, prijavila me i onda mi je rekla, ja sam pristao. I kakvog ćeš ti robota napraviti danas? Pa vibrobota to pravimo, dakle ja ću i kući možda da napravim koji primerak, zato što stvarno izgleda jednostavno, materijala ne treba puno. Jesi već malo nešto eksperimentisao kod kuće, jesi probao pre ovoga? Nisam. Mislim, samo na papiru, ali nisam. Ali danas ćeš moći da probaš sve to ovde. I šta bi voleo da radi taj tvoj robot? Pa ne znam, ja bi napravio robota koji bi pomagao mojoj mami. Zato što, od kad je se tata zaposlio, jako puno radi, pravi ručak, sve živo. Divno, divno. I možda neko koji bi ti pomagao u domaćim zadacima? Pa ne bih baš. Možda samo u domaćim zadacima i sve to oko nas. A sa nama je i najstariji polaznik Milenko. Milenko, zdravo. Dobar dan. Kako si se ti zainteresovao i uopšte saznao za ovu radionicu? Pa deda mi je poslao SMS poruku pre nekoliko dana. Zainteresovao sam se i poslao e-mail poruku preko sajta i dobio današnji termin, pa sam teo da vidim kako ide. I šta te najviše zanima iz ove oblasti, sem onoga što ćete danas ovde naučiti? Pa hemija, bio sam na gradskom jednom prilikom i bilo je lepo, ajde da vidimo kako će biti na drugim oblastima.
Nadam se da će biti uspešno kao i na svim ostalim takmičenjima do sada. Ja vam želim puno sreće i želim vam da se zabavite. Naravno, pozivamo i sve naše gledaoce da se prijave za ovu školu i za ostale kurseve koji će biti organizovani. Međutim, nije samo ovo u organizaciji Kulturnog centra Čukarica. Mi tim povodom razgovaramo sa direktorom Kulturnog centra, gospodinom Kovačevićem. Dobro jutro ili dobar dan, možemo već da kažemo sada. Dobar dan, gospodin Rakočević. Izvinjavam se. Naravno, ništa. U kulturnom centru ponovo živo, puno toga. Evo videli ste, počinje ova radionica robotika, a nalazimo se na letnjoj pozornici, kako Dušan malo preče, bašti. Ja se nadam da ćete da doživi i to, baštu koju smo napravili od donatorstva banke Inteza. Danas, posle ove radionice, u 11 sati imamo jedan dečiji musical u izvođenju glumaca studija BIS, takođe sa Banovog brda. U pitanju je humanitarna predstava, 100 dinara je karta, plus slatkiš. Zašto je humanitarna? Pa vidite i sami kakva je situacija sa migrantima, pa hajte malo i mi da im pomognemo. Slatkiš za migrante. Izvolite, u 11 sati je to. Naravno, počinju ponovo sa radom, počinje upis na svim našim edukativnim kursevima ili školama koje mi imamo, tako da izvolite, upisi u toku, dođite na sve naše umetničke, edukativne i sve ostale programe. Znači, tu je klasičan ples, latino ples, tai chi chuan, yoga i tako dalje, znaju oni koji to. Sve to mogu da vide na sajtu Čukarice. Ono što je jako bitno, 19. ovog meseca u 12 sati u podne, znači počinje sa radom besplatna škola folklora uz KUD Izvor DT. Izvolite, besplatna škola folklora. I ima puno toga, najavio bi jednu predstavu, tako da, ali o njoj ćemo kasnije. Hvala vam puno na svim ovim informacijama, izvinjavam se još jednom. Na početku, mi smo na terenu od 5 jutros, nadam se da nam nećete zameriti. Toliko u ovom uključenju, dakle, mala škola elektronike, nakon toga predstava i mnogi događaji koji nas očekuju u narednom periodu, mi ćemo biti tu da vas obavestimo o svemu. Veliki pozdrav od naše ekipe sa terena. Studio. Hvala ti, Zona. Eto, čuli ste sve informacije. Mi ćemo sada govoriti o